Dobro jutro, dragi moji prijatelji. Ovdje je jako rizično izlaziti ako se baš ne obrati pažnja. Kad izlazite tako sa SOS-a ili odakle god, morate da budete sigurni da će da vas ili pusti ili da nema nikoga da se prestrojilo vozilo u levu traku. Jer vrlo lako može da se desi da ako ne obratite pažnju, on vas sustigne i napravite karambol. I vi ste krivi 100%. Evo, ja imam još 4 km do utovara. Ali verujte, danas je petak. Nema ništa lepše nego kad se dobije petkom pun utovar i to keramika. Sve ide u patos. Bomba. A to je ludilo. Brz utovar, ekspresan, lako se vezuju pločice, a već je eto, 10:15. Jutro sam istovario i sad gas. Lakše mi ovdje. Ja se iskreno nadam da nema neke gužve sad u firmi. 10:15. I ovdje kad ima ovako sa desne strane, ne morate ići u kružni tok. I secite to, lakše je. Zanimljivo je, na primjer, ova firma sad u koju tovarim, ima svoj naziv. Ali na Google mapi je samo adresa, ali na toj adresi je druga firma koja se ne zove ovako kako meni piše u nalogu. I onda kad uđete u tu firmu, prijavite se na šalter i onda je, lupam, jedan šalter ta firma koja vama treba, a drugi šalter je firma ova koja i piše u Google mapi i na billboardu, na kapi. Znači, bukvalno firma u firmi. Dele zgradu. To će da vam se dešava često. Evo sada sa parkinga, ajde da ga pustim da on izađe. Sada sa parkinga na vagu. I onda na utovar. Kada se ulazi u firmu, znači prvo se parkira. Kada se uđe u firmu, prvo se parkira. Ode se sa dokumentima u kancelariju. I onda sad čekamo malo. Kaže vaga, utovar i to je to.
ovoga, Zema Transport BG. O, gde ćemo sad? Zavuče, brat. Čim se malo jače doda gas, signalizira za pojas. To nisam znao. Ko se znači sad ovdje? Vratim ga posle u Rikverc i to je to. Istim putem. Thank you.
toga se treba čuvati. Nema žurbe. Uglovi su obavezni. Da mi ne poseču španere. Kako god da ga stavim. No, možda je bolje. Treba mi još. Ovo morate malo i brže raditi. On vas neće čekati.
vi ako ne zapnete, ne možete da popakujete na vreme i onda je problem. A vezivanje ide na kraju. Ili ako ima lufta u vremenu odmah, ali sada teško. Što vi budete brži, nećete krenuti kući. Keramika je najjača stvar za rad. Morate voditi računa, ne sme to ni mnogo da se steže, da ne popucaju pločice. Prvo polje spakovano. Thank you.
Zgazi mi špan. Kako sam ja to loše proračunao što se tiče španjera. Dobro čovjek utovara, neće da bude ni pretovar po osovinama, odlično. Španjeri nisu baš idealno popakovani po sredini, ali to svakako nema gde i da se nije ništa vezalo, to nema gde da mrzne. To je keramika u podu, čak je i niže nego visina stranice. To mnogi čak i ne vezuju. I onda će neko da kaže, to ne treba da se veže. Da li treba ili ne treba, ja nemam para da plaćam glupe kazne. To su za mene glupe.
sada mora da sačeka malo. Valjda mu ovo neće smetati. Još dva red. Odlično. Kada pripremite španere pre utovara, smatrajte da ste više od pola posla završili. Jer je posle mnogo teže da ih provlačite. I ide brzo, ekspresno, stvarno odličan utovar. Keramika u podu i vatra. Uno, uno. Yes. Možda će da mi sada smeta, ali bolje. Derlekve ću da stavim.
bolji uslovar nije mogao da bude. To. Možda bi ja stavio pozadi dve, a ove ovamo, ali u suštini ok. Thank you. On parking? Here, huh? Okay, 5 minutes. 5 minutes. Okay. Yes, okay. Dobro. Što znači? Vezivat ćemo na parkingu. To je keramika koja nema gde da mrdne. A da može kolega da utovara. Glupo je da on čeka utovar da bi ja vezivao. Nadam se da se slažete sa mnom. Jer kažu, što ne želiš sebi, ne čini drugima. Da se ima vremena, ok, ali...
Jedna je dovoljna. Ali ako već imam dve. Ove ADR letve su dobre kojih ima više. Zato što kada stavite njih ovako na ove letve, vi bez problema na njih možete da spakujete neku paletu. Ukoliko vam zaškripi i treba vam za utovar. Ovdje mi često ispada ova iz ležišta kad zategnem ceradu. E, zbog toga ja ne zatežem do kraja. Nego malo sam. Tako. Da se vratim. Vidite, ispada. I to je to. Sada možeš zategnuti koliko hoćeš. To je to. Ovdje treba također voditi računa pri zatezanju cerade, jer vrlo lako dođe do povijanja. I onda to baš ružno izgleda. Evo, vidite. Povije se. I to je bez veze. Ali ona je već povijena. Tako da je sada to teško ispraviti 100%. Ali ako se ne pazi, ona može da se povija sve više i više. Kao i sada. Kolega je stao da utovara, a zato ja pravac vaga, papiri i idemo dalje. Nadam se da ima putokazi za exit, inače ću da se pogubim kao mače na vašaru. Žurio sam. Trudio sam se da što brže natovarim to i da bi mogao da idem dalje i da bi on mogao da tovari jer je došao posle mene. Zato sada neki auto grill tuširanje i posle lagano, sve se stiše. 11:30. Tako sam i planirao do 12 da izađem odavde, tako će i da bude.
Ja se nadam da vam je video bio ok i da vam se dopao. Tako da trebalo bi da je uspješan. Evo je vaga ispred mene. To je to. Sad čekam da on ode. I kad se meni na semaforu upali zelena lampica, ja mogu da stanem na vagu. Oni to izmere, parking, papiri. Srbija. Pratite levu i desnu stranu na retrovizore. Mora da vam bude kamion idealno ravan na vagi. Ne mislim ravan, nego da se slučajno ne desi da vam nagazi na ivicu, jer onda neće da bude vaga tačna. Evo, ukupno 37.940. To je ok. 38 tona. Zelena lampa, znači kreni. To je to, dragi moji. Zapratite kanal, lajkujte, bacite neki komentar, vidimo se.